Pevač Nemanja Stevanović vredno radi, a nedavno izbacio i novi singl, pa smo ga na samom početku razgovora upitali kako provodi ovo leto. Leto, to je diskutabilno zbog ove kiše, nekako uopšte nemam osjećaja sad, par zadnjih 2-3 dana, kao je super toplo. Radno jeste vikendom, naravno, preko nedelje malo neki sportić, malo kuliranje. Nova pesma je uveliko na YouTube platformi, a pevač nam je otkrio da li je zadovoljan reakcijama publike. Pa jesam. Lepi su komentari, tu pregledi idu lagano na gore. Treba tu par meseci, ne može, gužva je ozbiljna tu na estradi, tako da super. Ja sam prezadovoljan prvo kako se to ispalo. S moje strane dao sam maksimum, tako da mislim da će to lepo proći. Ja tu ne mogu sad ništa da uradim, svako radi svoje kako misli treba, pa ćemo vidjeti. Mnogi njegove kolege su izbacile albume, a on nam je otkrio da li bi se odlučio za takav potez. Nisu mnogo, bro, njih par. Ima ih još par hiljada koji nisu spremni na album, tako da album danas po meni bacanje pesama i par. Bolje po jednu pesmu na par meseci lagano, pa ono. Pošto kažem, baš zbog te gužve koje je na estradi, na YouTube-u i svuda. Nemanja se složio sa nama da je u ekspanziji današnje muzike jako teško naći dobru pesmu. Jeste, zato svi tragamo po grčkama, bugarskama i ostalo. Naravno, grčke pesme ja volim da slušam i onda uglavnom su moje pesme grčkog melosa. Ako nisu izvorno grčke, onda je urađena taj faz. Teško je danas naći pesmu, znaš. Šta je dobra pesma, to znamo, ali šta je hit, to niko ne zna. A na pitanje je da li bi snimio duet sa nekim od novih izvođača, kao što su Nući i Vojaž, Nemanja je rekao. Možda bih, ako je pesma nešto, da kažemo, između, da mogu ja tu da se pronađem nekako i lepo da se osjećam. A ako ovaj novi fazon, ne. Pevača smo upitali da li postoje prava prijateljstva na estradi i sa kim se on privatno druži. Meni je Darko Filipović prvi komšija i stvarno smo od prvog dana i družili smo se i pre nego što smo postali komšije, baš smo dobre komšije. Samo od sebe se nametnulo pitanje kako komentariše razvod Darka Filipovića od supruge Jasmine. Naravno da smo se i videli, pili kafu i pričali. Šta da kažem, nije funkcionisalo i onda smatram da ako neko nije zadovoljan, da niko tu ne treba da trpi na ovom svetu, uopšte bilo šta. Tako i u braku, tako da to meni je logično ako neko nije zadovoljan da će da ode. S obzirom na to da je sa suprugom Jelenom, sa kojom ima ćerku Mašu, već godinama u skladnom braku, upitali smo ga da li postoji neki savjet ili recept za sreću koji bi podelio sa drugima. Prvo trebaš da imaš sreću da sretneš pravu osobu sa kojom si kompatibilan. Drugo, treba budeš dovoljno inteligentan da prepoznaš da je to ta osoba, a treće, trebaš da se ponašaš shodno tome da si u braku. I onda je sve u redu. Zavisi kako se ko ponaša, koliko ko unosi sebe u taj brak i koliko je ko iskren. Tako da, mislim, moraju obe strane da budu, ne govorim samo za jednu stranu. Obe strane moraju da budu takve. Prvenstveno moraš da voliš brak. Brak je kao neki živi organizam koji non stop moraš da oblikuješ, da dodaješ, da ga neguješ, da ga čuvaš, da ga hraniš, da ga zalivaš, da bi to funkcionisalo i živelo. Ne možeš samo kao ništa. E, onda ništa. Nemanja nije mogao da sakrije koliko ga je stanje nekada velike zvezde Ane Nikolić rastužilo. Pa meni je sve to tužno, iskreno. Šta god bilo kako bilo, meni je baš bilo tužno i onako mi je bilo teško da gledam. Baš mi je krivo. Leto planira da provede radno, ali ne po svaku cenu, jer kako kaže, i sam nije alav na pare. Pa da, hoću da odmorim, mislim, ja svakako radim vikendom, tako da imam vremena i ovako da odmaram i da uživam. Nisam alav na pare, pa da moram raditi svaki dan. A što se tiče odmora, ići ćemo malo porodično, malo do Crne Gore, malo da uživamo sa kumovima, dole ćemo biti na moru, tako da i Maša će imati društvo, a i mi. Za kraj smo se dotakli i njegove izjave o koleginici Tanji Savić, koja je odjeknula u medijima, a mnogi su je, kako i sam Nemanja kaže, zlonamerno protumačili. Pa nisam ja to baš tako rekao da je ona uništila. Ja sam samo rekao da je ona u jeku svoje karijere nestala sa scene. Da li sam nešto slagao? Nisam. Dobro. Znači, ona je u jeku karijere otišla. Ona je, mislim, što ništa nije, i nisam rekao to loše.
Ja sam mu rekao da je to jednostavno činjenica. Ono, devojka otišla za Australiju, udala se, dobila decu, jer sam rekao, nisi to trebala da radiš. Ja sam samo prokomentarisao da je to tako. I rekao sam da se to nije dogodilo, da je ostala, na primjer, da se nije udala i otišla iz Srbije, da bi bila ozbiljno velika zvezdetina. Mislim, ona jeste i sada, a bi bila veća. Ja tako bar mislim. Koliko je faktor sreće zapravo presudan vama za vašu karijeru? Mnogo. Mnogo. 50%. Sigurno, ako ne više. Da li ti misliš da si imao dovoljno sreće kada je tvoja karijera u pitanju? Pa šta ja znam, nekako, znaš, u principu kako ono, pazi šta želiš. Ja nikad nisam bio, kažem, ponovim, nisam alavne novac, nisam željan kao neke karijere ekstremno velike, zato što sve te ekstremno velike karijere i uspešne zahtevaju mnogo odricanja i uvek đavo dođe po svoje na kraju. Tako da ne bih ja to. Znaš, meni je dovoljno ovako i stvarno lepo živimo i mislim da nema potrebe. Znaš. Onda gubiš vreme, nemaš vreme za porodicu, pucaju brakovi, puca psiha, da ne govorimo šta sve to još nosi, tako da ko želi, kome to nešto, ono, životna želja i moto, pozdravljam.